I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na prvi klip na mom YouTube kanalu. Prije svega želim da se predstavim, ja sam Almedin Mustavčić, dolazim iz Sarajeva. Znači na ovom kanalu će se najviše snimati gameplayevi, a prije prelaska na video obavezno bacite like, share i subscribe. If I die, all I know, I'm a motherfucking legend. Ovo, pa ovdje smo malo pre bili, brate. A ja zato i kažem. Pa ovdje smo chicken winner uzeli, ja put. Aha, sad smo opet. Aj sledite malo dole, prema dole, nemoj gore ići, dole, da te nisam... Gora za jedan. Nisam tu followu kretenu, a jesi debil. Ma ništa, ajde, evo odmah AVM. Meni još očito. Nije. Bolt action, to je tu, easy. Nije očito, ono čekaj, da mama. Ja, ne izlazim, šta god da ti bude. Pa ne moraš izlazivati, svak će se onak taj objekt, ostavi, ovo je moje. Čekaj, kar, imam dva karke. Kaj sad? Ljudina, sad. Znači sad. Daj mi AVM jedna, molim te, ljubi brat. Ovo je X. Kad mi holo stavi jarane, znači holo mi uzme, šta da priča. Jo, ovo kad nisam vidio ovdje. Ja ga sad dobio. Evo. Ali dobio sam i 4 puta opet, ono, naš. Nema 4. Sve da je popravim ovdje kući. Evo ti backpack gore ako ćeš. Imam. Jel ima daleko? Nema puno. A, čuo sam na prozor. Jebote, koliko ima ovih bogova. Ma sve karovi, brate, nešto drugo uzmeš. Jo, imam 4 skupa. Evo ovdje neko ulaz, vidiš da se vrata otvorena debil. Koja, na gornjoj? Na ovom ovdje sam ja ušao, ima neko. Pažem da. Čekaj, ima li ovdje vrata uopšte? Riješio sam ti 2 slučaja na ovaj forum, To je to. Ko je riješio moj slučaj, ja je objavio jedan. Te... Šta? Hunter jebote, što si ono... Nisi prihvatio ono od Huntera lik i logično da sliku kako niti jedan brate. Pa brate, ko, ne znam je li PD ili šta je? Je, PD. Pa dobro, to šta da ti radim, hajde bježi snimamo klipa sad, makar se. Za YouTube. Dobro, reci mi ovo. Pošto nikad nisam bio moderator na ovom šta je već forum. Kako staviš ono X i prihvaćeno? Ideš, edituješ temu. Ideš njegov, ono, edituješ, njegov post, ideš, imaš gore onu olovku da edituješ, znaš. Je. Imaš gore, piše standardno, ja mislim. Hoćeš AVM, ajmo naprijed. Imam. Da, piše standardno. I tu staviš, ja mislim, šta ima drugo, treće, palac dole, palac gore, tako nešto. Palac gore. Tu ti je palac gore, ti je onaj, tačno, palac dolje ti je X. Odlično, živa. I samo sad Pa čuš. ne znaš editova, sram te. A šta će, glupa. Pa nikad nisam bio moderator. Sramo. Ti moderator za nisi administrator. Na forum, daj dečko. Pa ja to administrator na forum. Pa što ja znam što sam. Zašto ste zaduženi? Ma nemam pojma ni ja što sam. Druže, ne ulazim na ovaj forum, nego smaraju me dečki 15 minuta tu, ne rešavate ništa. Kaže, ne specate banku, ja šta ja znam. Kakva banka pička ne? Nemam pojma, zapahajte neko nešto. Ja ti specao, ja neću afka. Ajde sad ću ja riješiti ove ostale na forum. Ajde. Nego još jedan nazvan je. Hajde gore, debilu, zona kreće za 3 sekunde, iđe se. Moram zaobići prvi. On nam voli bambi, pura. Hajde idemo, brate, požur. Čekaj, trči. Hoće dobija nekog u ovom videu, pa jebote. Eno lik, je sklina za drvo. Moram sretnut jedan Energy. Maš s druge strane sam zoni. S koje druge strane? Plavi. Jo, kruzi. You wanna die, brother. Ima medkita, ima svega, ne mogu mi. Ma imaš, ti imam bombera, samo kaj bombe. Čekaj da provjerim da neko voda koja baci meni kašikaru.
Niko nije Da umro. još ja ga se Čisto, da počnem brže. čisto kaj. Če su ljudi, ali ne znam če su odavi ljudi. Če se kriju oni pa. Što ja njih ne vidim sad nama. Ne više bombi, ali bacio jednu bombu nestane. Ja imam 4 bombe. Ti smo imali nego to pola kilometra od mene. Ja gotovo umro, jebeni ti familiju dolazi. I ulazio. Eno lika, na van hituje. Dvojica je. Trčim, čekaj bog. Ja ću bi na van hitu, ne brini. Pazate, ovaj drugi ne hiti. Da, ja vem, ma mater, ti jebem, hituo sam ga 4 puta, neće da umri. Tu kills, brother moj, jede, tu je za video se ubilo sad, znači idemo YouTube, zapali lajkove, kaj sad. Ajmo skoro ćemo sad pobijati. Ma ne vjerujem, koliko je ostalo, 26 sati. Mi na 21 ginemo. Pa jako, malo pre, zbog tebe retarde glupi. Ajmo šu. Ja sam propusnavac, ti nam tako. Hvala ti što me bustaš i uvijek gineš prvi. Ja bih ja sam distrakcija. 8 puta, je. 8 puta ide na kar. Kao šta je kao? 7-6-2 meci. 762, što će tu? Meci. Zakar, imam 220 metaka zakar. Ja imam 35. Ja neko ovdje pokupio AVM metke. Gdje lutaš? Aha, to sam ja zaboravio. Nije neko kaj se, nego ja. Razumiješ, ja i niko više. Sramo. Smaraš me, brate, smaraš, boga me. Uši. Aj, dobro, niješ biti u klipu, sad ću ti izrezati klip. Imam čitav painkiller jebote, metkit čita. Mutirao sam te, znači sad ideš kaj sad niješ biti u klipu, razumiješ? Boli me, kurac. Nemoj da takve riječi u klipu ubacujem. Smaraš me, kidu jedan. Da, uđi kod mene. Šta še ti ko Scofield? A, idemo 10.000 suba za 3 dana. Sana OX 195. A, vidim. Vjerujemo da mu mater šut. Uvijek samo nastavlja. Pao. Kako babuka Rafala s ovim snajperom. Znači svaki Koliko metak... imaš kilova? 3. Dok ti imaš koliko? 0. Shit. Kakav sam ja doktor ovog čumene Fortnite, PUBG-a. Jebote više Fortnite, uvijek Fortnite. Jedno lik levo, bam, uff. Znam da je crvan. Pa kako su ovdje hitaje rane, ne može čovjek hit. Kebam! Aaaa, šumri ti, sine moj, šumri. Tu! Brate, ako nema 1000 metara ovdje kaj sad, znači 8 puta skop, jedva sam čovjeka vidio. Koliko tu? Još 18? Moglo bi se vinati, a? 16. Pa dobro, nemoj me smaraš tim, 16 kad mi kažeš. Jedno lika na prozoru dole, na druga kuća. Gledaj sad ovo, gledaj ovo. Koja kuća? Ona mala, dole skroz. Na prozor, eno ga ulazi ona. Ne vidim ništa. A vidim. Ušao još jedan konjak. Znam. Bio je na prozor kaj je uvede ako. A dižu se, sad mi smo gotovi, ja nemam kavera. Malo se držu pomoć. A brate, kako me ide ovaj game kaj pješki, kaj gledaj ti tu. Kad ne snimaš piči bolje, a kad počneš snima gup. Ko, pa snimam ja sad, znaš, idemo za YouTube live. Sad ćemo izgubiti što si mi rekao. Šalim se, ne snimam, igraj obzbiljno. Eno ga na prozor opet. Diž ga. Eno ga na prozor, eto ga na vrata izašao. Hitovan. Ne, umaš 1%. Eno ga opet na prozor ode. Lego je onda odmah s one desne strane kući.
Bacam bombe, pazi. Što bacaš bombe, životite? Izašao sam lika, bacim bombu sad. Pobježim. Pazi, bacu sam bombu tamo. Dobar, hituo si. Ne bazi! Pa zar me možeš ti bombom dići? Jesi Čekaj, sam ja to nekog lika od tog unutra, sam ga ubio, to me zanima. Nemam pojma. Ali ti si glup, ja ti kažem, pazi ti. Kivaj se u Ubio kući. sam ga tu i ubio sam. Kivaj. Ja nešto rascvjetano, kaj, znači se punim do kraja. Jebem te rasvjetan, haj kivaj se. Kao što meni udaraš, prijatelju moj, ja s tobom igram. Ja mislim mi prijatelj. Zona coming, kaj, bježi sad. Nemam da činim. Jo, jedno Sam lik. će nas jebat. Aj ne, ja gdje se sakrcat. Trči ravno linijom, baš, krivudaš mi tu. Ajoj. Dobar, živ, ušao u zonu, fikreti, kaj sad. Hajde odmah ovu drugu. Veoma je malo krug. Koliko, da ne seri 10 ljekova, kaj sad, ja 5 kiljova. Bože pomoć. Hvala i tebi. Hajde uđi kroz mali prozor vam. Tu, kad si ga 3. Imam kacigu 2. Če su ljudi, ba, hoće se rokam, nije mi zanimljivo, brate, za klipa idu, je. Eto, rokače se ljudi. Če? Čekajte mene na tu kuću. Igra mašu čovjek njake zovem. Čekaj, tu je neđe vamo se lijevo pucaju. Čekaj, mogu me neko skinuti od ozgo. Može da dođe. Eno ovih, Gdje? 105. Aha, vidim. Vidio ga, prošao je tamo. Ovo dušo, ajmo na njega. Nemoj. Nemoj, u zoni smo na krobu, bolje nam je ovdje. Oj, dobro, prika moć, što šuriš bika. Ja sad potref taj prozor retardirani. Dajte, čekaj, evo bombi ovo da uzmem. Evo ovih, Gdje? dvojica evo ga kod kuće, kod ovog drveta ovdje. Gdje se Prvo prije? drvo kuće. Prvo drvo kuće. Pazi mali Aha, dvojica, eno i jedan desno tamo sad. došli. Pazi da ne uđe u kuću. Pa ovih došao Sujeđa! Bravo, Kolumbo. Kako ne napuštaj kuću! Upće me! Pa jebo ga, Johnny, bo. Gdje? Eto ga tamo. Evo ga van kod mene. A ono koji sam ga pogodio. A daj, brate, pa kako ti piše lik vas sljedeći? nas ti sjebo. A nisam, brate, boga. Pa što si napuštao kuću? A jebi ga, šta ti kažem, živio ti mene. I ljudi, to je bilo to za ovaj video, vidimo se u sljedećem videu. A do tada veliki pozdrav, hapu!